Jedan dan vam može promeniti ceo život. Naziv je kampanje pod kojom se ove godine obeležava Svetski dan wellnessa. Reč je o globalnom pokretu koji ima za cilj promovisanje zdravog načina života širom planete. Ove godine se brojnim aktivnostima u obeležavanje ovog dana uključio i Institut Niška banja. Moramo da znamo da zdravlje ne dolazi samo od medicine. Zdravlje dolazi od zdravog uma, zdravog srca i zdrave duše, a uvek dolazi od smeha i ljubavi. U to ime mi smo danas za sve naše sugrađane, za naše pacijente, obezbedili ovde jednu javni čas vežbanja gde promovišemo zdravi način života i sve ono što se radi u našem wellness centru. Prema rečima stručnjaka, veoma je bitno govoriti o zdravim načinima života još od najranijeg uzrasta. Zato je Institut Niška banja poseban deo u obeležavanju Svetskog dana wellnessa posvetio najmlađima. Svi znamo da su deca naše najveće bogatstvo, naše najveće blago i svi o njima moramo da brinemo, ali na taj način što ćemo ih uputiti od najranijeg detinjstva da se bave redovno fizičkom aktivnošću, jer je to najznačajnije i samo tako će razviti pravilno svoje telo, a naravno i um. Inicijativa za obeležavanje Svetskog dana wellnessa došla je 2012. iz Turske, a Srbija se priključila 2016. godine. Global Wellness Day se obeležava u 83 zemlje na 7 kontinenta. Cilj ovog dana posvećenog wellnessu je da se svi zapitamo kako možemo živeti boljim i zdravim životom, kao i podizanje svesti ljudi o značaju zdravih navika i aktivnog načina života.